Dakle, u dvoranu tražiš, ideš sam na bek i to loptu. A još imam rukavicu. Jedna kako mi prvo rukavicu i dođu jako kuda. A dođem naravno, tamo na HC, kad ovo ima trening. Kad i rad poraz ima se kažem to za putu vozača, Zagrebu, okolica, ovo ono, neki odgovor. Evo će neki do 30. Neće ga odradio. Nemam gledati. Dok je još i odradio? Da, jedno. Čekaj, ali to moraš prvo betonirati, ne staviti. Ne, pa oni će gledati to samo vas staviti. Da, tu ne oko, ideš tu oko, ne onda se Vidite li se ono zdravo i to je. Poprede! Evo dole. Aj, bo!
Gledaj.